Dalila napustila belu kuću, hitan poziv sa ocem. Slomila se od plača, šta sam uradila, šta sam dopustila za drugarka Dalila Dragojević. Sinoć je doživela slom, nakon što je imala sukob sa bivšim suprugom Dejanom Dragojevićem. Uplakana, ona je morala da napusti program i napustila je belu kuću. Lepi Mića krenuo je sa njom do paba. Ja ne mogu ovo da podnesem. Šta sam uradila, majko moja, kukala je Dalila. Smiri se, govorio je Mića. Majčice moja, ovo mi majka gleda, ovo je samouništenje, ne mogu više. Šta sam uradila, šta sam sebi dopustila, šta mi je sve ovo trebalo? Zovite mi oca, samo da ga čujem, da znam da je dobro, molim vas, uništila sam ga, vikala je Dragojevićka. Glavu gore, pogrešila si, bitno je da si se pokajala, si se i gotovo, smiri se, svi grešimo, govorio je Mića. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.